Pratite emisiju 15 minuta. Limenku daj i vrati zemlji sjaj jedan je od slogana učeničke kompanije Ekolim koju čini petoro mladih entuzijasta gimnazije Bora Stanković. Imaju samo 15 godina, a već su ozbiljni preduzetnici i direktori kojima je smanjenje zagađenosti vazduha i očuvanje životne sredine prioritet. Pored mene nalazi se njihov projekat Limenko, a moji gosti su jedna od učenica kompanije Ekolim, Tatjana Živadinović i direktorka finansija u toj kompaniji. Dobar dan, dobrodošla. Dobar dan. I profesorka, odnosno mentorka učenicima iz kompanije Ekolim, Ana Veljković. Dobrodošli u emisiju 15 minuta. Hvala na pozivu, dobar dan. Evo, Tatjana, imaš samo 15 godina, u kompaniji Ekolim si direktorka financija. Kakav je osjećaj biti direktor sa toliko, u tvojim godinama? Pa, meni je ovo prvo iskustvo da se u ovakvom projektu, tako da je na početku bilo teže, dok smo svi videli kako to funkcioniše i šta nam najbolje ide. Posle toga smo svi našli šta je to, uzeli smo se za to i svima nam je mnogo lakše bilo. Evo, najavila sam da ste vi napravili jedan projekat Limenko i to je solarni panel. Kaži mi, kako ste došli na ideju uopšte da napravite tako nešto, da osmislite i za šta on najviše služi? Istraživanjem smo došli da je vazduh u Nišu mnogo zagađen. I daljim istraživanjem smo naišli na dogrevanje prostorija korištenjem ovakvog solarnog panela. Tako smo počeli sa proizvodnjom. Onda smo se prijavili za takmičenje gde smo to sve realizovali. Ovaj panel je najbolji za dogrevanje prostorija u prelaznom periodu i treba da bude okrenut suncu. Može da zagreje oko 40 kvadrata za 10 stepeni. Sve zavisi od izolacije i količine sunca. Evo, profesorka, čuli smo da su se mladi učenici plasirali na evropsko takmičenje u preduzetništvu, kada je reč o učeničkim kompanijama. Vi ste njihov mentor sve vreme. Kakav je osjećaj raditi sa njima? Da li je teško, da li je lako? Kakvi su učenici? Inače, učeničke kompanije su uvek bile zanimljive učenicima, gimnazijalcima gimnazije Bora Stanković, a ovoj generaciji i ovim mladim ljudima su, odnosno sama kompanija koju su stvorili, su neverovatne mogućnosti stvorile, kao i do sada, prethodnim kompanijama da uče kroz neki rad koji nije svakodnevni u školi, nemaju redovna priprema za takmičenja kao što bi bilo kroz učenje nekog gradiva, već su ovde učenje nekih drugih veština. Uče kako se pišu biznis planovi, rade na pripremi i realizaciji proizvoda, u plasiranju tog isto kroz marketing i sav taj proces rada zahtjeva neka druga učenja i drugačija nego što uče u školi. To njima predstavlja jedan prvo izazov, a kasnije i zadovoljstvo. To iskustvo koje su stekli i koje još uvijek stiču, oni uče, naravno, su upravo stvari koje su ih i dovele do evropskog takmičenja. Na državnom su bili treći, jeste da treće mesto sija kao da je zlato, bar meni, a i njima pretpostavljam, jer su upravo dobili mogućnost da učestvuju prvo na evropskom takmičenju u kategoriji glasa publike i mladog lidera. Nisu dobili nagradu, konkurencija je bila jako velika, ali su zato dobili mogućnost da učestvuju ove godine i na jednom međunarodnom takmičenju, jednom poslovnom izazovu koji se održava u Kini. I na takvom jednom nivou takmičenja su svakako prvenstveno velika šansa za učenike, pogotovo 15-godišnjake, a i za one koji su vrlo brzo učili. To moram da podvučem, jer su u toku ove godine sve instrukcije koje su dobijali, i zato ih uvek pohvaljujem, nadam se da tu neću da uročim ništa,
sve instrukcije sledili, poštovali i realizovali. Jel to znači da je lako raditi sa njima? Ova generacija je pokazala da jeste. Jeste vi možda kao mentor uticali na to da u osmišljavanju samog projekta ili su oni sve to sami i vi ste im samo bili ta podrška u svemu tome? Pa dobro, oni su svakako osmislili šta će raditi, a kasnije već sam vam rekla da su uloge tu podeljene i naravno smernice su deo mog posla, a kasnije upravo su oni sve to dobro realizovali. Eto, ovaj projekat Limenko i najviše se odnosi i najviše ste ga izabrali zbog zagađenosti vazduha u gradu. Kako to da vama imate 15 godina, još ste mladi, koliko misliš da su i drugi vršnjaci tvoji i da imaju tu svest o zagađenosti vazduha i očuvanju životne sredine? Da li podstičete i svoje vršnjake na taj put? Mnogo njih nam je reklo da im se dosta sviđa ovaj proizvod i projekat ceo i pitali su kako mogu da se uključe u rad, da li mogu nekako da nam pomognu. Ali da, mislim da dosta ima svest o zagađenosti i svesni su da će sve što se sada ne promeni da stane na nama. A neki opet misle da oni ne treba da menjaju. Da, kako je sada? Da li ćete prihvatati još neke učenike ili da li se javlja još neko? Da li postoji prostora da se sama kompanija proširi na neki način? Svakako, u vidu pomoći, svako može da nam pomogne. Svako fizičke. Profesorka... Pa, dopunila bih ne samo fizičke, nego to imat ćemo i logistiku, imat ćemo razne neke aktivnosti u toku jeseni, pa će kompanija imati verovatno još i volontera. Računam da će to biti volonteri. Evo možemo, ajde najpre da pitam i vas o toj njihovoj svesti, o vazduhu, o životnoj sredini. Da li ste očekivali i da li su, na primer, da kažemo, i ranije generacije toliko obraćale pažnju na vazduh, na životnu sredinu? Pa, verovatno se menjaju i gledište, eto, i učenika. Jer ako su do sada učenici uglavnom imali želju da dođu do nekog tehnološkog napretka koji će pomoći u nekoj, da kažem, operativnosti u poslovima kojima se bave, možda je sada prvi put došlo do izražaja da treba imati svest, a ne samo sada prvi put, nego poslednjih godina, da imati svest kako uopšte opstati u takvoj sredini i u uslovima koji postoje, ako se samo teži ka daljem tehnološkom napretku, a ne na održavanju prirodne sredine i očuvanju. Ova priča je možda i globalna, jer nije samo vezana za EkoLim, nego je interesantno i na državnom takmičenju, pa sad i na evropskom, veliki broj kompanija učeničkih upravo se držalo ekologije i zaštite životne sredine kao teme, jer je ovo očigledno vapaj čitave planete i onih svesnih ljudi da ako nešto mi ne preduzmemo, neće niko uraditi za nas. Dobro, evo, najavili ste da imamo, da će kompanija imati od, za neki mesec, verovatno, ako sam dobro čula, neke aktivnosti. Da, pošto smo u projektu sa mladim istraživačima Srbije i Beogradskom otvorenom školom, upravo projektu Snažno zeleno, smo deo te akcije koja će podrazumevati upravo aktivnosti EkoLima, tromesečne, i one će se bazirati upravo na produžetku tog njihovog dosadašnjeg rada u prikupljanju limenki i u očuvanju životne sredine. Oni će vršiti i edukacije svojim vršnjacima i vršnjacima, odnosno učenicima osnovnih škola, upravo i upoznavati ih sa limenkom i načinom kako očuvati životnu sredinu, a i o drugim aktivnostima koje oni mogu sami da u svojim školama sprovedu. Sami učenici. Znači, ta akcija je od...
A ta akcija zvanično kreće od 1. septembra, završava se 30. novembra. Na mesečnom nivou ćemo imati jednu akciju skupljanja limenki i dva predavanja koje će biti za srednjoškolce jedno za osnovnoškolce. To ćemo naravno dati kroz medije jer postoje stranice Ekolima koje su jako aktivne i na Instagramu, na Facebooku i naravno njihov sajt. I ono što je vrlo važno u saradnji sa ove dve organizacije, znači sa Mladim istraživačima Srbije i Beogradskom otvorenom školom, ćemo dalje reklamirati i pozvati, pa čak i građane, ne samo srednjoškolce i osnovnoškolce, nego i građane da pomognu u čišćenju životne sredine. Mnogi građani su čuli za Ekolim i nekako možemo da kažemo da je on postao niški brend. Koliko vas ljudi prepoznaje i prepoznaje vaš rad i koliko se uključuje u sve to? Da li oni predlažu ideje za dalji nastavak vašeg rada? Pa baš se desilo da smo jednom kroz grad nosili panel i zaustavili su nas ljudi, pitali su nas kako funkcioniše, kako smo došli do ovoga, ko smo mi, kako se pravi ovakav panel. I dosta njih je rekla da im se dosta sviđa, tako da je stvarno odjek ljudi pozitivan. Je li je postavljen već negde ovaj panel, jeste isprobali njegov rad? U saradnji sa Mašinskim fakultetom testiran je panel i dobili smo rezultate koji su dobri, pozitivni. A kako teče sada, on se pojavio i na tržištu, je li tako? Tako je. Jel ste zadovoljni? Da li su ljudi zainteresovani? Da li su svesni da to pomaže u očuvanju sredine? Da, jesu. I trenutno radimo sa još jednom organizacijom, WWF, to je organizacija za zaštitu životne sredine. Svetska organizacija. Da, svetska organizacija. I sa njima radimo na postavljanju panela u azilima i to. Znači, to se već radi. Da. Tako. Šta za tebe znači sama kompanija Ekolim, ona je ove godine nastala, i projekat Limenko? Šta te motivisalo da uđeš u svemu tomu? Pa, prvo, to što smo videli koliko je u stvari cela životna sredina zagađena. Dalje, videli smo to kao dobru mogućnost da usavršimo svoje sposobnosti i sebe. Naučili smo mnoge stvari koje ranije nismo, upoznali smo mnoge ljude, jednostavno slične prijatelje širom sveta. Kako oni reaguju na vaš projekat? Dosta im se sviđa, mislim. A u Srbiji ne postoji? Ne, kao za prodaju ne. Vrlo sigurno ima da je neko lično za sebe i svoju upotrebu napravio, ali da neko to proizvodi i prode, ne. Eto, pored građana i pored mladih ljudi, da li je neko kompaniju i taj trud učenika i njihovu od same ideje do realizacije ovog projekta, da li je neko prepoznao, da kažemo, od institucija, da li je ministarstva ili grad, da li ste imali neki taj feedback od njih? Pa kompaniju Ekolim prvenstveno pomažu dostignuće mladih u Srbiji, jer u njihovoj organizaciji se održavaju sva takmičenja, a samo dostignuće mladih u Srbiji sarađuju i sa Ministarstvom privrede, između ostalog, i imali smo prijem u Ministarstvu privrede krajem juna, gde je sama ministarka pozitivno odreagovala na sve učeničke kompanije i na našu i rekla da će nam izaći u susret za bilo kakvu aktivnost koja sledi. I napomenuću da su tu još i Naučno-tehnološki park i Prostor Deli koji su nam sve vreme izlazili u susret. Za bilo kakvu dalju aktivnost smo uglavnom se oslanjali na neke naše potrebe i reklame koje su sami učenici pravili na svojim profilima u društvenoj mreži, jer imaju svoj Ekolim sajt i imaju Instagram stranicu i naravno Facebook stranicu, gde bi ih prepoznavale organizacije koje se slično bave tim
poslovima, tako da moramo da priznamo da su mnoge organizacije podržale baš upravo na društvenim mrežama Ekolim. Ta podrška se ogledala i kroz medije i izašli smo iz svetskih, odnosno sad neću da kažem iz svetskih, ali iz srpskih okvira, jer su i VDR i BBC pravili upravo jednu priču o Ekolimu i eto sad ova priča koja se vezuje za takmičenje u Kini, tako da su to velike podrške medijske. A postalo je i na svetskom nivou. Pa da kažemo, da izlazimo, odnosno izlaze ka svetu. Tatjana, eto, aktivni ste na društvenim mrežama, mislim na tebe i na tvoje drugare i na čitavu kompaniju Ekolim. Koliko su vam društvene mreže pomogle da proširite vaše aktivnosti i da podignete svest kod mladih ljudi? Evo, dobili ste podršku od fudbalera, košarkaša, poznatih niških pevača i koliko vam i to znači i koliko je to pokrenulo i druge ljude. Da, pa dosta su pomogli zato što smo tako stupili u kontakt sa mnogim organizacijama koje se bave isto očuvanjem životne sredine i ekologijom. Tako da oni su nas isto promovisali, što nam je dovelo još ljudi koji su zainteresovani, koje zanima ovakva tema. Kaži mi, da li, na primjer, evo, sada ti radiš i na raspustu, da kažemo, radiš na tim radionicama si i taj biznis izazov u Kini, koliko ti to i tvojim drugarima oduzima vremena, sada je raspust, i koliko vam je oduzimalo vremena kada ste bili u školi, koliko vam je kompanija i taj rad u Ekolimu oduzimao vremena od drugih aktivnosti? Kada smo išli u školu, pošto je tada bilo u toku takmičenja, više vremena smo posvećivali, svaki dan smo se čuli, svaki dan smo radili. Sada ove radionice imamo oko 2 puta nedeljno, možda nekih 4 sata trenutno na raspustu. Jel ti oduzima to vremena? Kažeš sebi, bolje nešto drugo da radim nego da se bavim očuvanjem životne sredine? Pa iskreno ne, zato što sam stekla mnoga iskustva i mnoga znanja trenutno baš u Junior Achievement Skinny. Učimo pisanju biznis plana, pa me baš zanima kako se njihov biznis plan razlikuje od našeg, na primjer. Jel ćeš imati vremena za odmor ovog leta? Da. Dobro, a kaži mi, da li, na primjer, eto, postoje neka, da li imate sva sredstva za rad, da li vam nešto nedostaje u kompaniji? Mislim da ne. Profesorka, šta vi kažete, da li to može da se poboljša uslovi rada i kakvi su uopšte uslovi rada? Pa dobro, ona je skromna i uopšte, skromni smo kao kompanije, uopšte učeničke kompanije su obično kompanije koje se baziraju i počinju osnovu skoro ni od čega, nego se kasnije, bar u gimnazijama, razvija potreba za nekim proizvodom i realizacija koja bi otprilike zahtevala da li materijalna sredstva ili već kakva druga. Moglo bi da se poboljša, naravno, u uslovima u kojima se radi su oni izvanredni, jer su otprilike napravili potpuno jedan dobar plan koliko im treba para, koliko treba uloženog rada, kakvog rada i kako doći na kraju krajeva do materijala koji im je neophodan za realizaciju ovog proizvoda. A bilo koji proizvod ili bilo šta da rade, da li je to usluga, uvek je neophodna neka pomoć sa strane. Da li od škole koja i profesora u školi koji bi imali razumevanje za eventualno njihovo odsustvo, da li kroz neku materijalnu podršku za koju se nadam iskreno da će i sama država da u jednom trenutku ima razumevanje i da se za ovakve projekte iz ovakve kompanije odvaju neka sredstva za pomoć pri realizaciji i početku realizacije ovakvih dobrih ideja. A kada ste krenuli u ovaj projekat, ko je tražio Limenke, ko je finansirao ceo taj materijal, da kažemo? Ili ste dobili od nekoga sredstva ili ste sami? Na početku za prvi panel smo sve ličnim angažovanjem, svojim novcem, skupljali smo Limenke.
sada po gradu imamo kontejnere kojima skupljamo limenke, tako da nam to pomaže. A posle toga smo dobili pomoć od Medijane, tako da novčana pomoć. Dobro, vi ste jedan, da kažemo, evo sada su olimpijske igre, kao da ste jedan, da kažemo, niški olimpijski tim. Pomenuću, pored tebe, u Ekolimu su i Rastko Petrović, Stevan Ranđelović, Jana Simić i Kaja Gavrilović. Kako je raditi u tom olimpijskom timu? Svi se dopunjujemo, svako... Jednostavno, kao grupa zajedno svi funkcionišemo. Nismo se znali svi pre ovog takmičenja. Upoznali smo se, dosta smo se zbližili i stekli smo jedne dobre prijatelje koji će nam budu tu kroz celo školovanje. Jel postoji ta međusobna podrška između vas? Da, svakako. Koji su neki dalji projekti koje ćete raditi? Jel imate sada nešto u planu? Imamo novi proizvod koji ne bih baš da otkriva, tako da nam je to trenutno u planu što se tiče unapređenja kompanije. Kada može da se pojavi taj proizvod? Ajde, nećemo da otkrivamo šta je u pitanju, ali kada bi mogao da se realizuje? Pa verovatno početkom školske godine. Profesorka, jel radite naporno sa njima na tom novom projektu? Pa, to ćemo tek da radimo, pošto je novi, onda očigledno nisam potpuno ni ja sa tim upoznata kako ćemo to sve odraditi, ali u svakom slučaju moram da dopunim samo Tatjanu da kažem da su oni kao tim i to kako su oni prepoznatljivi kao olimpijski tim, oni su stvarno jedan odličan brend Niša. I sviđa mi se ta njihova timska energija koju nose, pozitivna, naravno, jer kogod da bi se sada video njih, svo petoro, verujte, posebnu bi atmosferu stvorili. Ovako smo malo desetkovani, ali u svakom slučaju jedna vrlo uzorna grupa mladih ljudi koja bi trebala da bude... promoter kako treba izgledati današnji srednjoškolac. Ja vam želim puno uspeha u daljem radu. Pratili ste emisiju 15 minuta. Moje ime je Tamara Tasić.